zašto niste ostvarili neku uspešniju pevačku karijeru? Zato što sam ja radila i samim tim nije bilo neophodno, ne znam, tražiti još. Zaista je tako bilo. Da li ste sada spremni u 42. godini da tražite još? I da dobijete još? Pa ne znam, najverovatnije jesam čim sam došla ovde da je to tako. Ne treba ženu gledati kroz posao, ni u jednom slučaju. Posebno u ovoj branši. Jer biti jedna mlada žena i ući u tu paklenu pomorandžu, kako je rekla Jelena pre neko veče, nije lako. Zaista je teško. Da li ste se to vi opetla? Pa nisam se opetla, ali mi je bilo teško. A zašto je ženama, to je pevačicama, teže nego pevačima? Zato što postoje predrasude vezane za to. Bukvalno, a eno je, sad ona peva i sad njoj mogu da priđem, mogu da joj kažem šta god poželim, mogu da je posmatram. Znači, jednostavno, samo to eksponiranje je, bar u mom slučaju, jako bolno, zaista je. Kako ste vi proživljavali te trenutke, kada vas neko u kafani ili u klubu gleda, želi da vam priđe, da vas pipne možda? Ja nikada nisam imala problem sa publikom. Ne radi se tu o meni. U suštini radi se o meni, ali uvek sam se osjećala nekako ugroženo. Verovali li ne? Ugroženo po tom pitanju. Sam poziv pevačice, posebno u mom kraju dole na jugu, je kao, ja ovidije, sad će ona da peva, kao, pa sad šta je sledeće, ne znam. I onda se to tako loše uticalo na mene, na moju psihu, na moj život. Imala sam ovaj podršku i roditelja, oca posebno, koga nema više. Supruga najviše. On je konstantno govorio, to nije tako, i ubeđivao me iz dana u dan, bukvalno svakoga dana, kad god treba da krene na bilo kakav nastup, on bi mi govorio da jednostavno zaboravim na sve to i da sam na pravom mestu, da ne treba da bi gurao me svaki dan. Trudit ću se da manje lenčarim, da više pevam. Hoćete se aktivirati? Hoću. 100%. Hoću 100%, sigurno. Držimo vas za reč. Hvala vam. Hvala i vama.